Radomir i ja smo pričali o usvajanju i reći ću ti koji je moj strah kad je usvajanje u pitanju. Mislim da to opet ću ponoviti nešto najlepše što može jedan čovek da da drugom ljudskom biću, a to je sigurnost, ljubav, budućnost, pre svega budućnost, da ga spasiš od nečeg što je neizvesno potpuno i ko zna kako bi izgledalo da nema tebe. I zamisli, prvo, ja sam beskreno emotivna isto koliko i ti i toliko se dajem. Ja se bojim da mi sad usvojimo dete i dam joj i volim je kao što volim Lenu. Mislim, to ne bih mogla drugačije nikako. I da jednog dana se desi ono kao u onim američkim filmovima, znaš, da dete poželi nekog druga, da se vrati i da se vrati svom biološkom roditelju. Ja mislim da bi mi se srce raspuklo na 500 miliona komada.